Da li se pitaš šta prodavati na internetu i kako uz pomoć veštačke inteligencije pronaći ideju koju ljudi preko interneta zaista plaćaju? Ostani sa mnom do kraja ovog kratkog videa i nauči kako da pronađeš ideju koja će ti se isplatiti. Da li želiš da zarađuješ uz veštačku inteligenciju, a ne znaš šta tačno da prodaš? Ako je tvoj odgovor da, ostani sa mnom jer sada ćeš dobiti konkretno rešenje. Većina ljudi ovde napravi grešku, počinju da traže ideju, a tržište ne plaća ideje, tržište plaća rešavanje problema. Ponovit ću, tržište ne plaća ideje, tržište plaća rešavanje problema. Ako ne znaš šta tačno da prodaš, to nije zato što si nesposoban, nego zato što gledaš na pogrešnom mestu. Prvi korak nije šta bih ja voleo da radim. Prvi korak je koji problem ljudi već pokušavaju da reše. Upitaš veštačku inteligenciju jedno pitanje, na primer, koji problemi se najčešće javljaju kod freelancera u svakodnevnom radu? AI ti ne izbacuje ideje, izbacuje realne probleme. A ti problemi mogu da budu, na primer, kašnjenje sa rokovima, gubljenje vremena, previše rada za premalo novca. Ovo su tačke gde ljudi već osjećaju bol. Sada uzmaš jedan od tih problema, recimo gubljenje vremena, i pitaš veštačku inteligenciju za šta ljudi već plaćaju da bi rešili ovaj problem. Odgovori su uvek slični. Kursevi, konsultacije, softver i alati. Ako ljudi već plaćaju, postoji tržište. Ako ne plaćaju, ne pokušavaj da im nudiš znanje. Treći korak je ključan. Ovde AI prestaje da bude igračka i postaje alat. Pitaš AI, kako AI može da ubrza ili pojednostavi rešavanje ovog problema? Naprimer, automatizacija ponavljajućih zadataka, brže pisanje i analiza, bolja organizacija rada. AI ne prodaješ, AI koristiš da isporučiš rezultat brže od drugih. Sada dolazimo do suštine. Svaka ponuda mora da stane u jednu rečenicu. Formula je sledeća. Pomažem, u zagradi, kome, da reše, u zagradi, problem, uz pomoć AI. To je osnovna formula. A sada ide konkretan primer. Pomažem freelancerima da uz veštačku inteligenciju uštede vreme i povećaju zaradu. To je proizvod. Ne AI, ne znanje, nego rezultat. Ako ne znaš šta da prodaš uz veštačku inteligenciju, sada znaš gde da gledaš. Ne traži ideju, traži problem. Ponovit ću i rezimirat ću ovo. Nemoj da tražiš ideju, traži problem. U sledećoj epizodi pokazat ću ti kako da se precizno pozicioniraš i tačno prepoznaš šta prodati. Predstavit ću ti jedan digitalni proizvod. Ako ti se dopalo ovo što si danas čuo, ako su se pojavile neke ideje u tebi, preporučujem ti da i pozivam te da zapratiš moj YouTube kanal i da ostaneš sa mnom u svim sledećim epizodama. Pozdrav svima!